Hoćeš slajseve, hoćeš one komade. Hoćeš tako da mi napiši lakše. Mi puta tri ili koliko kulen, pa ako nema, ja ću uzat onaj kurac. Kulen puta tri. Majonez puta šest. Meni silovat mozak, više nekom svršavat na mozak, izdrkavat mi se, svađa mi tražiti sprdace. S mojim mozgom sam ti ja balavac više. Puta četiri. Evo ti par, evo ti spisak, evo ti ovo, evo ti ono. Pritom pusti me, uzmi svoju posteljinu, odmi sobu. Pičo, nenormalan, sve sam udala! Pobjedo, jedna odratno ću sve da palu, pa što sam tamo. Gori jastog ću da zapalim, sve ću da zapalim, sve ću da uništim. Govnar! I gdje smo da idemo? Govnar! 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 Govnar jedan običan! Joj, ti ko dijete neko ne, jebo? Ne, neću. Neću. Ko dijete neko, jastuke? Neću. Sječeš majke. Neću. Sti normalna? Neću. To je čovječe, nemoj se blamirat, ba imaš 30 godina još malo. Šta ti je va? Koji ti je džavo? Te man se ti glupost, čeča, ko... Rekao ti da se umiriš, da napiš i spisak. Neću. Šta ćeš dobiti s tim? Neću, uništio me. Moji sad hoće da me odjebe, razumeš? A uništio me. To je čovječe, iskuliraj se malo. Neću, uništio me. Šta je te va? Ne rade te glupost, pa boleštine te. Nisi ti u tom fazonu, cura, valjda te to prošlo, jebote. Te svi živi komentari su da nisi više taj lik, cure, jebote. Čuješ? Neću, neću, ostavi. Neću! Aleksandra, ostavi makaze. Šta radiš? Gde hoću da si isekla to? A to je kao sad, i šta si sad uradila, ne razumijem. Šta si napravila? Kraljica, ne razumijem. Šta treba da radiš sad, ne razumijem. Ne zanima me, ništa neću da imam više s njim. I to, i reš, to će vam riješiti probleme, jel? Kao to će riješiti oči probleme, taj majke ti ne glupiraj se. Ma ništa, sad treba ma onda, ništa. Slušaj, sad treba onda dođe da te vidi da to radiš i da počne da baca sva. Daćeš mi tu sliku, daćeš mi sliku, daćeš mi sliku, daćeš mi sliku. Treba da dođe da te vidi da krene da ti baca sva. Sad ću ja te... Dere se na meni, življava se, anđela, ništa. Nemoj, idi lezu, krenati su ovi. Bukvalno, idi lezi i skuliraj. Izbacio me odavde bez razloga. Lezi svoj krenet, šta ti? Da vidi ovo, zašto će krenut da joj baca stvari? Znači, nadam će haos. Skloni se, dođi vamo i nemoj da se... A daj, pre sve nešto zbog njega, pa koji je on kurac više? Prestaj on ti to ovde! Ne moraš biti s njim, ko te tjera ako neće? Šta glumiš? Ma ne, neću da budem s njim. Pa iskuliraj se malo. Neću jer je govno. Vidi Zola, dobio je sve na tacni od mene. Uništila me je. Sve sam zbog njega ostavila, preklošar jedan. Ajde, Aleksandar, ulazi u pub, vidi kod Mića. Prešla preko reči svih. Šta je, treba prije kogu da vidi. Znaš šta će Filip da napravi na kogu vidi. Ajde, ako sam da rekao onda. Uđi u pub, ajde, molim te, ja sad... E, to sam ja sad i rekla. Ajde u pub kod Miće. Neću, ću tu da znam. Uđi u pub kod... Evo, ja te molim. Neću.